veče. Želim sve jako puno da vas pozdravim i ovaj video snimam iz velike, velike zahvalnosti prema Pipi Mili Dragici Rajić Racić, koja je jedna fenomenalna žena, žena koja zna znanje, žena koja mi je jako puno pomogla, žena koja je rekognitivnim iscenjivanjem pomogla i mojoj majici. Moja majka je juče bila na pregledima, nema više holesterola, insulin joj je smanjen na minimum. Iako je ona jedna žena koja baš i ne razume šta je to rekonekcija i šta je sve to o čemu Pipi Mila Dragica Rajić priča, ali rezultati su tu i ja Pipi obožavam i zaista slijedim njen rad i veoma sam srećna zbog toga. Pozdrav svima!